ovdje je tipično sremačko selo, to su vredni, radeni ljudi. Dolaze ovdje, ovo dvorište leti bude božanstveno. To je, recimo, vidiš, pokriveno trskom. To sve daje jednu patinu i daje jednu, kako da ti kažem, jednu veselu atmosferu. To preko leta bude puno ljudi, to se događaju neke stvari. Recimo, neki dan je bilo neko takmičenje u čvarcima. I tu se ljudi druže. Znaš, ljudi na selu nemaju mnogo neke zabave i oni kafana nije zato da dođu da se napiju, oni prosto dođu tu da se vide, dođu ljudi da se druže, da u svemu se sve polagano živi, polagano se jede, polagano se pije, polagano se slušaju tamburaši, sve to u ovom dvorištu, to leti bude božanstveno. Miru Banjac, danas pravimo... Iznenađenje. Jest. Iznenađenje, supa od morke nije, zato što ona to voli da jede i uvek to naruči, ali hteli smo danas da iznenadimo nekim specijalitetima sa juga. To je suva leskovačka paprika, koju ćemo da napunimo mesom i pirinčem i... Napravit ćemo pileće kobasice. Salata moravska, to je paradajz, beli luk i pečena crvena slatka paprika. I napravit ćemo trljanicu koja se pravi od suvih leskovačkih paprika koje su malo provarene ili potparene, sa prazilukom, uljem i sirćitom. Znači šta su skrivena mesta? Nisu to skrivena mesta od ljudi. Skriveno mesto je ono što vi osetite svojom dušom. Ono što osetite da je to jedan domaćinski, a Srem je uglavnom domaćinski. Kod nas se svaka sremačka kuća zna po domaćinu, svaka kafana se zna po domaćinu. I vi otkrijete prvo čoveka. Čoveka koji je napravio to mesto. Moja supruga Jaca, sa kojom sve zajedno radimo ovde. Da, Mira je naš prijatelj i stalni gost, jedan od najdražih gostiju. Koja nam ulepša dan kad dođe kod nas i mi se trudimo isto tako da njoj ulepšamo. Nalazimo se na putu iz sela Krčedin prema Dunavu, jedan od puteva. Ovde iznad nas su vinogradi i voćnjaci. Taj deo tu terena je pogodan upravo za tu kulturu. Ovde gde su ovi niži predeli, to je stravnica, tu se obično sadi kukuruz, žito i tako dalje. I sve ovo lepo, osim ovog ovde, pa ćemo da zamolimo ljude koji to rade da ne rade više. Nije to samo hrana. A hrana je vrhunska.
To je ono što nemate uvek i svugde. To nije ono da dođete brzo da nešto pojedete i da odete. To je ono da uživate. Hrana je data od Boga. Hranu ne treba banalizovati. Jesti je zato što treba da se brzo pojede, da se čovek najede. Hrana je nešto u čemu treba uživati. E, to nemate uvek i to nemate svugde. Onda otkrijete jedan kutak i kažete, aha, tu je meni dobro, tu je meni lepo, ja tu nešto osjećam. I tu učestvuje celo vaše biće. Sve ono što je lepo u vama učestvuje tu. Učestvuje u dobrim ljudima, u lepom domaćinskom odnosu, a gospodin Boban je veliki domaćin i njegova gospođa pravi domaćin, istinski. I kako uđete na vrata, vi znate da ste dobro došli, da ste negde došli, da neko vas želi, da neko želi da vas lepo usluži i da uživate u onome što njihove vredne i pametne ruke i promišljene kuvarske neke veštine stave pred vas. Nalazimo se ovde na Krčedenskoj jadi u ovom rezervatu. Tu ima dosta životinja, međutim, još uvek je bilo hladno vreme, pa nisu stigli magarci, nisu stigla podolska govečeta, koja su stvarno retkost. Evo, tu smo kao da smo negde, ne znam ni ja gde, nevezano za civilizaciju. To je toliko blizu, ja ne znam ni 60 km da li ima od Beograda. A ovo je nešto stvarno, ko voli prirodu, ko voli ovo da vidi, on bi stvarno trebao da dođe i da poseti ovo mesto. Uvek može da se nađe neko ko može da vas preveze. Možemo da se dogovorimo sa vlasnikom ovog ovde objekta i ovih životinja, da se uradi neki organizovani prevoz. Postoji i skela sa druge strane, ukoliko bi neka veća grupa došla. Ali uvek ima dobrih ljudi koji bi vas prevezli čamcem ovde i se čekali da vidite ovu lepotu. Šta, kad imate 87 godina, tu ima šta i da se pita, znači da se nešto radilo. Ja sam imala sreću da sam počinjala u nekim, za kulturu, sretnim godinama. Godinama koje nisu imale mnogo stresova, ne samo da li je bilo para, to čak nije ni bilo bitno. Bilo je bitno da radiš. Imala sam sreću da budem u odličnim pozorištima. U Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, 20 godina. Otišla sam sa... Vratio vas. Sa nagradama. Radmilović me posle vraćao tamo. Otišla sam u atelje koje je jedno potpuno drugačije pozorište, jedno provokativno, jedno hrabro, mlado, novo pozorište, gde sam u stvari i završila svoju karijeru. Naravno, u moje vreme televizija i film nisu bili sastavni deo glumca. Znalo se ko su filmski glumci. Bilo ih je možda na prste. Možda Milena, Dušica, Žigarac, Bata, Živojinović, tako to. A mi smo bili izvlačeni iz šešira. Ako dobiješ na film
To znači da si dobio neku veliku premiju. Moj prvi film je radila Soja Jovanović. Ja sam još bila puki početnik u Novom Sadu. Zašto je baš Soja došla po mene i to je bila glavna uloga i kako se namestilo sa velikim glumcem, sa Mijom Aleksićem, koji je već tada bio zvezda par excellence. Naravno, kod mene strahovi, kod mene sve je početnički, ne znam da idem pored fara, ali uvek su tu glumci, vaši prijatelji, koji kažu mi smo tu, ne brini i mi ćemo pomoći i tako je i bilo. A šta vi kažete? Pozorište, film, televizija. E, znate šta, sad to mogu da kažem. Pozorište, film, televizija. Sva tri, znate šta, ali sva tri medija traže istu stvar. Traže vaš dar, traže vašu vrednost i traže da date ono što je najbolje. Naravno, u mojim početničkim godinama nije bilo tako. Sada naši mladi, i to je velika sreća, veoma volim naše mlade glumce, to moram da kažem, i mislim da dolaze dobre generacije mladih glumaca. Radila sam i sa njima u poslednjim decenijama, sa mladima, sada već srednjacima i tako dalje. To su dobra, radena i vaspitana deca. Oni imaju sreću da su sva tri medija ravnopravna. Oni moraju da zadovolje i film, i televiziju, ali i pozorište. Ali ko je vaš medij? A moje pozorište. Pozorište. Jer pozorište je ono što je mene stvaralo. A film i ovo, to je ono što sam sebe častila. To sam sebe častila. A pozorište je nešto što čemu sam ja morala da radim temeljno, da stvaram svoju glumačku ličnost. Ona njegova ostalo od 12 metara je veli. Ostalo 16 metara kad sam ja zgrabio u ove ruke kad sam... Pa kako piše čaj stolki asta? Stolki asta kako piše? Na, piše normalno, ovako piše. Zoran je bio jedan ne tako lak partner, kako misle. Zoran je glumac... Kažu da je bio težak. Glumac koji se nije trošio van scene. On je čak bio van scene vrlo nezanimljiv. Bio je mizantrop, bio je jako zatvoren. On nije rasipao taj duh. On je to čuvao za scenu. Na sceni je bio voljen, ali težak utoliko što ste ga morali stizati. On je bio jedan remorker koji vuče. I vi morate stalno biti na oprezu, morate tačno znati šta on hoće. On je bio glumac tegljač. I to je lepo i provokativno. I to vas tera na maštu, to vas tera na koncentraciju, tera vas na odnos, na poštovanje prema partneru. Ako ne zaboravi prvi red, normalno. Piše na, i na mašini, piše na mašini, piše, samo ima čoveka koji mu zanosi mašinu. Bata Stojković, koji je vrhuni glumac, je bio veoma težak partner. U kom smislu? On je, koliko je Zoran voleo da se razmakne, te improvizacije nisu bile to na licu mesta. On je to vrlo organizovano radio. Vrlo organizovano, vrlo smišljeno. Kod Bate Stojkovića je sve moralo da bude egzaktno. Tu nema improvizacije. On je poštovao do slova, do zadnjeg slova. I moram da priznam, nije voleo da igra sa netalentovanim glumcima. I to je onako rekao, ne, nije voleo netalentovane glumce, a talentovanima, to kako kaže jedna lepa izreka, kaže, talentovanom glumcu praštam sve, netalentovanom ni vrlinu. To je bio Bata.
znate današnje generacije. Sve se okrenulo tu. Ovde, idealno za vaspitanje. Služite. Hvala. Ruže su vam prekrasne. To je mojih ruku delo. Da, to je tvojih ruku delo. A ko ih zaliva? Ti ih zalivaš, ali ja im dušu dajem. Dozvolite da vam pokažem. Evo, ja ih ukrštam, ja ih kalemim. Svako je znam kad joj šta treba. Evo, vidite, ova se zove Elvira, ovo je Simonida, ovo je Teodora. Kako je gospođino lepo ime? Leposava. Leposava. Evo, ovo će biti Leposava. Izvolite, gospođo, da vam pokažem kuću. Odi vamo, molim te da porazgovaram. Čekaj. Mi, tata, nemamo što da razgovaram. Ja sam odlučio. A Dunić? Briga njega za Dunića. Gleda u čega živi. Tata, ja sam odlučio i gotovo. Ma ko si ti da ti odlučuješ? Ma ko si ti da mu zabranjuješ? Ako se ja pitam, ja sam za svadbu. Makar će me još jednom na televiziji snimati. A ja ću da ga ženim. A ja ću sve da mu pružim. Strano bilo, pore žive majke, vi ćete da ga ženite. A što da ga ne ženimo? Ja kad sam došla iz Novog Sada, ja sam došla u to, tada na oko malo pozorište, oko 25-6 glumaca, ali to su sve bile zvezde. Trebalo je ući u taj jedan, kako da kažem, glumačku tu veliku kompaseriju i naći sebe. Ali ja sam, pored ostaloga, u ateljeu srela prijatelje. Oni su svi bili jedna porodica. I primili su me kao člana porodice, odmah. Ja sam odmah imala i prvu platu i prvo mesto. Sve što je Mira Trajlović, velika umetnica, velika upravnica, smatrala da ja zaslužujem. Kud taj sve dežurio, pojma nema. Znate koliko ima automobila? 105.000. Znači i vi niste za automobile. Dok sam ja živa, mi to kupiti nećemo. Dolazite često ovde, k Čedanj? Da, da. Iz dva razloga. Dolazimo isključivo zbog Bobana, zato što znamo da ćemo uvek biti dobro posluženi. I ne samo to, nego da ćemo imati lepe razgovore, da ćemo biti opušteni, a imam sreću da moj sin, tako kad hoće da me oslobodi kuvanja, on kaže, danas ne kuvaš, idemo kod Bobana. I to je naše zadovoljstvo. Ili kad sam ja na putu negde, kad snimam, ja uvek znam da će on imati gde dobro da dođe, da pojedi, da će biti kao kod kuće. Supica. Evo, to je čuvena Bobanova supica. Nikada ne znam od čega je, da li je od prepelice, da li je od živine, da li je od... To znamo tek kad krenemo da jedemo. Ovo je od morke sad ovog puta. Od morke je... Morče je supica. Evo. Ali znamo da je dobra. Ma kako da ne... To su specijaliteti, to su tajne ove kuhinje. Eto, to je to. Evo, ja ću posljedno vam ostavim ovdje pa ću... Skriveno mesto. Skriveno mesto. Na skrivenom mestu se događaju skrivene stvari. Izvolite. A to su čudesne supe i... Evo, ostavit ću Hvala Bobane. Evo i lebac. Gospođa Miro, pored dobre supe... Evo čuvene i... jace, da. Ovaj ja hleb najbolja. Je gazdarica koja pravi... To je najbolji hleb koji ste ikada pojeli. To je iz njene kuhinje, njen ručni Hvala. Rad i stvarno je hleb fantastičan. Sa puno ljubavi, uvek spremno Hvala za ti, vas. Hvala ti, Jaco, hvala ti. Nema na čemu. Puno truda, pojedu za 10 minuta. Tako je. Sada mi je dao zadatak i mi sad uvek moramo da... Tako je, da ispunimo očekivanja. Na vrhu. Naravno. Samo znači, prijatno. Prijatno, uživajte u ručku. Hvala puno. Prijatno svima. Samo pred
početak ručka, samo pitala Branu, sina Mire Banjac, kako je mama? Pa mame su uvek iste, sve su mame iste. Pa naravno. Nekad dobre, nekad dosadne, nekad svega ima. Svega ima. Ako misliš na kuvarica... Odlično. Odlična, ali tu i Brana kaže, ja recimo ujutro kažem, jer nemam baš uvek mnogo mašte, a šta ćemo danas da kuvamo? E tu Brana priskoči nekada u pomoć. Samo želje. Samo želje njegova i to je to. To, to. A najbolja mama na svetu, tako? Brana ulovi, Brana napuni frižider, ali neće da kuva. Jedino što uradi to je recimo savršen, zaista savršen ovaj gulaš, paprikaš od srneći paprikaš. To je zaista to Brana uradi na najbolji mogući način. Brana lovac? Brana je veliki lovac. I snimatelj? Da. Bivši snimatelj, a sadašnji lovac. Eto, to je Brana. E pa prijatno vam svima. I uvek sin. Da. A tako? Hvala vam, da. Dunave, kraj tebe mi srce moje ostane. Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce ostane.